čempion karatea Uroš Mijalković sa svojim kolegama s fakulteta koji čine grupu Miracle Dojo napravio je zanimljivu igricu. Naš prvi projekat je karate igrica, to je multiplayer fighting igra koja će biti dostupna na svim mobilnim platformama. Ono što nas karakteriše, što je nešto unikatno kod nas, to je da imamo dozvolu svih najboljih karatista na svetu, počeo od ljudi iz Japana pa do Brazila, koji su velike svetske zvezde u ovom sportu, da koriste njihovog lika i imena i imamo njihovu podršku u promociji same igre. Karate je popularan sport, ali komplikovane poteze nije ni malo lako preneti u softver. Najveći problem je bio da se napravi nešto što je igra, a da bude karate. Znači, to je jako teško, to je bukvalno spoj ono, programiranje matematike, fizike, umetnosti, psihologije igrača i da se to svede na jednu aplikaciju. Uroš je karatista i deo svojih veština sa kolegama programerima utkao je u igru. Ovakve igrice nije lako napraviti, ali je zato pravo zadovoljstvo igrati. Mobilne igre su jako specifične i treba ih što više pojednostaviti da imaju tu neku dubinu u igranju. Mi smo postigli, to je jako dug proces game dizajna, da se igra samo sa jednim prstom, da se sa jednom rukom, a da pritom bude zabavno. Za veoma kratko vreme igrica je doživjela veliki uspjeh, a najveće oduševljenje širi se među klincima u Pirotu. Sviđa mi se zato što unutra u toj igrici prvi put vidim kao stvarno se dešava. Ova igrica mi se sviđa zbog karatea, zato što treniram taj sport i sviđa mi se pokreti koji su snimljeni. Napraviti video igru nije novina, ali napraviti nešto što će se izdvojiti u moru programa je pravi izazov. Karate Do je početak, a mladim programerima tek predstoji prava borba sa gigantima u gaming industriji. Iz Pirota, Zoran Radenković, Televizija Pirot. Sad ćemo čuti...